Svake godine u svetu od tuberkuloze oboli oko 8 miliona ljudi, a umre oko 2 miliona. Više od 90% slučajeva te bolesti se beleži u zemljama u razvoju. Danas smo govorili sa decom, razgovarali o aktuelnosti, znači o aktualizovanju problema tuberkuloze u epidemiološkom smislu, želeći da skrenemo pažnju da je to bolest koja nije eradicirana, odnosno iskorenjena, da je još uvek i globalni svetski zdravstveni problem. Takođe se problem tuberkuloze aktualizovao pojavom epidemije HIV-a, znači u svetu. To je sindrom stečene imunodeficijencije, odnosno drastičnog pada imuniteta izazvan virusom HIV-a, koji je doveo do toga da se pridruženo javi i tuberkuloza, znači bolest koja se javi u situacijama imunodeficijencije. U tom slučaju, znači, imamo veoma oteženu kliničku sliku, opasnu bolest i veoma komplikovano lečenje. Inače, tuberkuloza je izlečiva bolest, to uvek podvlačimo, neophodno je samo na vreme otkriti, dijagnostikovati i može se za 6 meseci uspešno izlečiti. Sva ova predavanja su, znači, cilj da se prevenira, da se skrene pažnja na simptome, na način otkrivanja pravovremenog, znači najpre našoj omladinskoj populaciji koja takođe može biti ugrožena ovom bolešću. Zahvaljujem se doktorki Vesni Marjanović na ovom predavanju koje je danas održala u prostorima gimnazije Velika Plana. Nadam se da ćemo i budući da sarađujemo i nadam se da je ovo njeno predavanje doprinelo da učenici steknu jednu pravu sliku o tuberkulozi i bolesti koja nažalost i dan danas nije izlečena iako je pronađena i vakcina i sve to, a ipak danas uzima danak, to jest da je opet se vraća i postaje smrtonosna bolest u današnjem savremenom svetu. Tuberkuloza se prenosi respiratornim putem i glavni faktor rizika ove infekcije je udisanje. Većina zaraženih osoba razvijaju latentnu ili stalnu infekciju koja može da se reaktivira u bilo koje vreme u životu.